strašno. Neko je udario rampu. Pogledajte ovo. Ajde, ajde. Dobro. Slobodno, druže. Ovo je haos. Evo, gledajte, voz je prošao. Rampa oborena. Slušajte kako radi. Ko sme sad ovde da prođe? Ovo je strašno. Jedna rampa oborena. Namljena. Ovo. Mogao bi ja ovde da radim, a? Putnički voz je otišao. Ovako će da svira do sutra i ljudi će da se plaše. Evo, ja sam je ovako stavio, ovo će da radi cele večeri i da plaši ljudi. Radio sam jednu temu, a našao drugu. Šta da kažem na ovo? Sramota, bruka. Čovjek ne zna šta da radi. Evo primjer. Prošli vas. Prošli. Prošli put sam vas vidio, jel da? Samo malo. Ovo je... Ovo je slomljeno. Tako je. Voz je prošao malo pre. Da. Ovo stoji ovako. Tako je. I zvoni. I sad ko sme da prođe? Pa ne sme niko, ali vidite da tu ovaj prelaz totalno je nesiguran. Već toliko godina. Voz je malo pre stao tu i čuo se signal. Ovo je neko slomio. Valjda je teo da prođe. Jeste, to je neko slomio, verovatno od ovih gabaritnih vozila. Ili neki kamion kad je trebao da pođe od toga. Vi koji živite u ovim selima, svakam čas kako prelazite ovdje. Prolazimo dobro. Vojite računa, vojite računa. Vrlo je loše kad je magla, često puta policija ovdje reguliše, ali ovo je stvarno... Ne, ovo sad treba se javi policiji. Naravno. Javit ću, prijatelj. Ja se nadam da ovo nije loš primjer što smo... Ma tako.